a to su Podić Milica, Mitrović Ivana, Živković Miljana i Ivić Filip. Da bi ova školarijada bila dobra, kao i svake godine, potrudili su se učenici ove škole uz pomoć profesora. Nadamo se da ćete uživati i nasmejati do slušanja. Ajde, Kara,
Я столичкия столчеси ми правил. Ето стой, нещо си събравила. Кажи ти, аз си там откупих. Ама, сине, аз знам да си ти само купиш и да те рекламирам. А не я погледай какъв си се засушил. Няма студио. Сено, njemu nosi koliko hoćeš, ja ti kažem. Ja otidem u Gojevicu, kupim ti 4-5 paštetice, a ne ti mi čupte da nosiš u školu. Njemu nosi koliko hoćeš, a i tvori ti ne šteti. Ovo su recepti od po kojima babu jel. Lele, koliko je ona ovo spremala, a pričala li sam vam ja? Jesi. Odo ja sam stvar. A da me poljubiš? Ajde. A da mi ili da plaćaš? Ajde ti. Ajde ja. To vidiš, rekla sam. Ma Zeno, ne brini, to je normalno za njihove godine. A sad izvini, moram da idem kasno. Zapričali smo se, a običan vide da me nema 5 minuta. Odmah idu kod Peru u sport kafe na push pauzu. Ena, ako me neko zove, neka mu zove kasnije i... Znam, ljubavi, kao si mi rekao, milion puta. Ma dobro, ponekad ne znam gdje mi je glava. Kasnim, moram da idem. Ljubavi, stani, pričat ćemo kad se vratiš, nego ja ću poslije da ti donesem kupu sarnice, a daj sirnice ću lepo da te sprpa. A, znaš što me ti tako gledaš? Ću ti donesem ja i presnu pogaču da se dostaneš malo. Dobro, samo dok sam na pauzi nemoj da me kolege vide. Znači će dobijem zajebavanje. A sad stvarno moram da idem, žurim. Koji me natera slušenicu. Ma nije normalna, nema be mozak. Ma kakav mozak, nema be mozak niko u kolibri. More krv kolibri i kolibri je popametan od nju. Šina? Niko nije rekao da niko neće da odgovara. Svi odgovarajte. Neki da. Kasnim. Pa šta? Kasni svi pa kasnim i ja. Kao da prvi put kasnim. Kasnim svakog časa, a pogotovo ne vaša. Nemoj se odmah ljutiš. Kakva si te svađalica. Ako idem, a počneš da kunđeš. Ko ti nami? Odmah. Kuraš kopet. Dosta s tim metaforama. Dobro, ajde sam ako da pući. Da li neko interesuje kako je bilo banjsko društvo u 19. veku? Da li nekog interesuje kako je bilo banjsko društvo u 19. veku? A da li nekog interesuje koje su tvoje gaće? I koliko sam te puta za ženu mi? Kao i u svako odjeljenje, i u ovo odjeljenje ima jedan koji voli da se ističe, brka na profesori ti svakoj sto u oči iz prvu klupu. Neverni. Da, sreći. To je ličko. Ja ne pušim. A da ubuje ovamo što je sedlaš po zakrsti malo pred, se sviđa na profesora tog sin, a mu još to ne rekla. To se zove muvanje. Pa dobro, što ti misliš da sam ja došao odmah od profesora? Ti me uopšte ne slušaš, to misliš da ja ništa ne znam. Ko ti misliš da ja se pred drugim ljudima mamo tako izražavam? U odeljenje to ima jedna grupica krstilistući musketara i pomijara. Pomijara je Tijan, a musketari su Jeca i Ceca koja se svaći dan u na tvor, koja će mi bude bolje drugarica.